Meni su uvek u glavi tri paralelne stvari koje treba raditi. To je smeštaj bolesnika i poboljšanje uslova pre svega. Druga stvar je održavanje opreme koja postoji i nabavka nove opreme. I treća stvar su investiciona održavanja, odnosno očuvanja naše bolnice da ima ovaj lik kakav ima. Znači bolnica, što se tiče bolesnika, mi smo dosta toga uradili. Znači mi smo donacijom iz Holandije obezbedili određene krevete, određene dušeke, zahvaljujući Tigar Tiresu kupili sve što smo kupili. Sada od Češke razvojne agencije dobijemo nove i ako bude, javila mi se naša sugrađanka Piroćanka koja živi u okolini Ciriha, februara meseca treba da uradimo donaciju, da organizujemo da nam stigne još 11 kreveta elektrohidrauličkih, kako mi kažemo, koje bi omogućavali lakši rad sestrama pre svega i prijatni boravak ljudima. Trudimo se da održimo investicijalno održavanje. Za sledeće godine nam je prioritet bolnička kuhinja. Kuhinja nije sređivana, u pravom smislu reči, 30 godina od trenutka izgradnje. Tako da se sada rade projekti da vidimo šta je sve nama potrebno da bismo na osnovu toga mogli da participiramo i ka Ministarstvu zdravlja i ka projektima koji mogu da se rade. I treća stvar je nabavka još neke opreme. Mislim da ćemo sredstvima koje budemo dobili od strane preko projekta i preko granične saradnje nabaviti novi aparat za anesteziju, novi aparat za reanimaciju beba, novi 4D ultrazvučni aparat, najsavremeniji aparat za našu ginekologiju i nabavili bi ponovo nove krevete i za naše bebice i za naše male pacijente na pedijatriji. Želja mi je ako uspemo da kupimo još jedan respirator, da tako kažemo veštačka pluća, jer mi trenutno imamo dva, a u jedinici intenzivne nege imamo 6 bolesničkih kreveta. Neka norma je da na svakom krevetu bude po jedan aparat za mehaničku ventilaciju, tako da pokušamo u narednom periodu svake godine po jedan aparat obezbedimo i da to bude pripremljeno. Zašto? Zato što je kod nas bila ekipa iz Beograda, da sad ne preciziram tačno imena, struke i sve, jer ideja je da eventualno mi budemo i donorska bolnica. Imajući vidu da smo na putu, da bi mi bili donorska bolnica, jedan od uslova je upravo to da imamo veštačka pluća, da bi mogli da održavamo pacijente da budu dok se ne odradi sve što treba procedura donatorstva. Tako da je to jedna moja ideja da osvežimo anesteziologiju, odnosno operacioni blok, da pokušamo da obezbedimo sredstva da renoviramo malo OP blok, da sredimo naše podove, nove antistatičke podove da stavimo. Prema tome, napredak pacijenata u cilju poboljšanja uslova, sređivanje, očuvanje postojeće opreme i nabavka tih par stvari koje sam rekao, tu bi mogla da dođe u priču i novi C-luk i novi rengen aparat, imajući vidu da je ovaj aparat 77. godište, proizvodnja i niš, onda vam jasno o čemu se radi. Ako to budem uspeli, ja bi bio presrećan, a što se tiče ovih investicijnih održavanja, da rešimo pitanje kuhinje i da rešimo pitanje operacijalnog bloka. Ono što je za kraj, što ću reći, to je da niste sami. Imate podršku ministarstva, imate podršku određenih donatora sa strane, imate grad i imate Tigar Tires. Nadam se da će se još neko pojaviti. Ima ih u Pirotu. Pa vidite, svojevremeno, kao mlad lekar, kad sam došao ovde u bolnici, pokojni dr. Miroljub Vasić, tadašnji upravnik bolnice, i dr. Neša Zdravković, tadašnji direktor zdravstvenog centra, su imali najbolji i najjači milje u Srbiji. Znači, tu je bio i Tigar, i Prvi maj, i Dragoš, i Vekan. Živimo u drugom vremenu. Ali šta je, koja je moja, ako je to bilo, ne vidim razloga da ne bude. Mi sada nemamo neke firme, ali imamo druge firme. Ranije smo imali državne firme, sad imamo privatne firme. Znači, onaj ko voli Pirot, onaj ko voli Pirotski okrug i onaj ko voli grad. Ne postoji razlog da se ne napravi, kako bi rekli, neki bazen sredstava, bazen želje iz koga bi se crpila sva energija i sva sredstva koje su nam potrebni da napravimo našu bolnicu onakvom kako jeste. Direktore Petroviću, ja izuzetno cenim mlade ljude i smatram da na vama počiva svet i budućnost, tako da vam poželim da nastavite ovim korakom, da 2017. bude još uspešnija, da ima što više donatora i kada dođemo u bolnicu da znamo da smo došli u sigurne ruke. Pa evo, dakle, od kraja ove godine pacijenti imaju dve instance na koje mogu da se jave, to je zaštitnik prava pacijenata i zaštitnik prava osiguranika. Što se tiče zaštitnika prava pacijenata, ove godine
je bio samo jedan jedini prigovor, znači za godinu dana jedan prigovor od strane pacijenata, to je, što bi ja rekao, mali procenat. Što se tiče zaštitnika prava osiguranika, to su uglavnom svakodnevni neki sitni problemi gde pacijenti misle da imaju prava, a ne poznaju dovoljno zakon i obaveze. Na ulazu u bolnici postoji kancelarija gde svakog dana radnik filijale fonda stoji i objašnjava ljudima da li su u pravu, da li nisu u pravu ili pojasni njihova razmišljenja. Ako postoji problem i ako su ljudi u pravu, to se isto sekunda rešava. Znači, svako ko je u pravu i svako ko ima primerenu primedbu, to bude ispoštovano i rešeno. Znači, ako sve to pogledamo, mi nismo imali neke velike probleme što se tiče pacijenata. Što se tiče ovih kontrola koje su prošle bolnicu, koje su bile, bili su sastanci i u Nišu, sastanci u Beogradu, dolazili spoljni stručni nadzor ovde kod nas, mi nismo imali nikakve primedbe po svim stavkama koje su oni pitali. Ja sam i dan danas spreman i sami vidite ovu hrpu papira ovde na stolu, ako pošto pokažu, posto bit će nove kontrole, bit će nenajavljene. Sve ono što je Ministarstvo zdravlja stavilo u 7 tačaka, mi sve to radimo zadnje 2 godine, a nama to nije bio problem. I redovni sastanci, i redovne komunikacije, i zapisnici, i protokoli, i procedure, i upućivanje na stranu, i praćenje komplikacija, i vođenje računa o svim resursima, sve to mi radimo 2 godine, tako da nama to ništa nije bilo ni novo, ništa nije bila neka nepoznanica. Nadam se da sledeće godine još bolje napređemo, nadam se da sledeće godine ljudi shvate da je ovo vreme promena i da je ovo teško vreme i da u teškom vremenu je teško plivati. Znači, mi ne živimo ni na zapadu, ne živimo ni na Americi, ni na Australiji. Znači, mi imamo naše podljive, imamo naš mentalitet koji je malo čudan, imamo neke lične sujete koje uvek isplivaju kad ne treba. Prema tome, treba se posvetiti struci, treba se posvetiti razgovoru i dogovoru i treba zajedničkim snagama omogućiti sebi da i radni dan prođe prijatnije i da budemo zadovoljni i srećni kad nekom nešto pomognemo, kad nešto učinimo, kad pošaljemo ljude u Nišu i kad nam se vrate iz Niša zadovoljni, znači da smo ih blagovremeno poslali i znači da smo ih poslali kod naših drugara koji su ih blagovremeno zbrinuli i na adekvatan način.